Sveti Pajsije Svetogorac govori da je jedna dobra pomisao bolja i jača od svakog podviga koji može čovek da napravi na ovome svetu. On kaže da je veća od svog posta i od svakog bdenija koje može čovek da izmoli. Jedna dobra pomisao, braćo i sestre. Čovjek bi rekao, pa šta je to? Ajde probam. Moj sin dođe i kaže, imam tata probleme sa pomislima. Kad vidim nekog čoveka, ona stvara kritički stav prema njemu i traži, gledajući ga, nešto loše na njemu. I to se dešava nesvesno u meni i ne mogu to da promenim. Šta da uradim? I ja mu kažem, kada ti se desi takva pomisao koja nije od tebe, kako kaže i Sveti Pajsije takođe, znaš da je to strano telo, a ti mu odmah udari aperkat. Kada vidiš nekog čoveka i dođe ti pomisao da je on ružan, recimo, ili loš obučen, ili siromašan, dobro, siromašan opet nije, ali način na koji mi gledamo sirotinju jeste. Odmah ga pogledaj i probaj da nađeš bar dve lepe stvari na njemu. I pomisli odmah dve lepe stvari za tu osobu. I tako ćeš neutralisati jedan na jedan, a bit ćeš u plusu za jednu dobru pomisao o njemu, koja će te naučiti trenirati, slušajte me, trenirati dobre pomisli u sebi. Jako važna stvar, trenirati sebe na vrline. Onda čovek ne da neće da ima loše pomisli, nego će naučiti da traži dobro u ljudima, pa kada dovedu i najgoreg čoveka, oni će tražiti dobro. Opet se nadovezujem na evanđelju o Zakeju, kada je Gospod došao u Jerihon i od celog grada koji je izašao pred njega, to su male sitne uličice, stišnjene, on izabro jednog malog, debelog, ružnog, nikakvog čoveka, koji je pritom bio vrhovni carinik, bogat i to veoma, carinici su bili najgori ljudi. Znači, uzeo je najgoreg čoveka koje mogu da uzme u svakom obliku i pogledu. Na njemu ništa dobro ne možete da vidite. Znači, sada kada bi stao pred nas, kada bi znali šta je uradio, kakva je zlo učinio, koliko je ružan, mi bismo se, gledajući ga, pomučili i ne bismo ništa uradili tražeći dobru pomisao za tog čoveka. Gospod njemu kaže, videći ga na smokvi gore da se popeo, ipak on mene traži. Čim je on baš toliko sebe bacio da me samo vidi? I kaže, Zakeju, siđi sa drveta, danas treba da ostanem u tvojoj kući. Pozivajući ga po imenu. Dakle, dok smo živi i zdravi, svi smo jednaki, braći i sestre. I vi koji ste kršteni, koji ste u crkvi i koji smo u Hristu, i ovaj narod koji ne zna za Hrista. I onaj koji je u drugim verama, i onaj koji je ateista, i onaj koji je antiteista, bogoborac, i koji napada Hrista. Mi smo svi isti. Posle će Bog da nas razvrsta. Odlazi kod njega u kuću i upravo to govore fariseji. Da je ovaj Isus, prorok, znao bi kod kakvog čoveka u kuću dolazi. Znači, i oni su osudili, poslali loše pomisli. Malo poslušajte kada sveštenik proiznosi evanđelje, više puta ćete čuti dijaloge na nivou pomisli. A Gospod čuše šta oni, znaše šta oni pomisliše, pa im odgovori. Vidjet ćete to na nekoliko evanđelja. Dakle, koliko je pomisa, u stvari i dalje dijalog. Pomisao je molitva, pomisao je antimolitva. I Gospod besedio i Zakej i kaže se, vidi Gospod, polovinu svog imanja dajem siromasima i ako sam šta od koga iznudio, vraćam četvorostruko. On to nije mogao da kaže ako nije u dubini duše bio dobar čovek, iako je radio zla dela. I Gospod kaže, i danas je došlo spasenje ovoj kući,
kući, braćo i sestre. Zašto? Zato on je ispovedio, on kaže dođe kući. Što nije rekao došao za spasenje ovom Zakeju? Ne, nego će zbog njegovog greha da ispašta cela kuća. E sada zbog njegovog pokajanja i zbog njegove milostinje i zbog njegovog dobročinstva koje nadilazi one zla grehove koje on učinio, došlo je spasenje celome domu njegovom i nadovezuje se jer i on Avramov sin. Dakle, i on je taj hram koji se rodio za večnost. Nije tu poslat da umre i da bude razoren i on je taj hram za koga se vredi boriti. Koliko je to sve povezano, ljudi moji? Znači, a zamislite, kada jedna pomisao ima moć da nadiđe ceo moj 50-dnevni post, jedna pomisao, zamislite jedno dobro delo koliko moć ima. A zamislite kad ja to udružim, pa krene post, pa krene molitva, pa krene nedeljna liturgija, pa jedna dobra pomisao, pa druga dobra pomisao, pa me onda đavo uvati nespremnog, izmorenog, pa me izređe razne pomisli, a onda kažem ja se pokajem, pa kažem oče Zorane, došao sam da se ispovedim, on kaže reci šta imaš, ti kažeš ko svašta sam mislio, svašta sam radio, svašta se u meni javljalo, nisam mogao da se oduprem tome, oprosti mi. A on kaže, oprošteno ti je, ajde, idi dalje, trudi se da ne grešiš više, sine. A ti se vratiš dalje, pa obrišeš gumicom, a đavo obesniješ više. Što mu kvariš planove, što ne može da ti pokvari. A ti sad osnažen blagodaću opraštanja, moći pokajanja koji projavljuješ, teraš dalje. Pa učiniš dobro delo, pa ovo, pa ti se desi, oklizneš se, nema veze, idemo dalje. Zapratimo kanal oca Predraga Popovića time što ćemo kliknuti na dugme subscribe.